Pre svega sve vas pozdravljam ispred Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Ovde sam sa mojim kolegom Gojkom Mladenovićem, znači koji se bavi semenarstvom strnih žita i našim kolegom koji je na ovom terenu već dobro poznat, znači Vlada Rajković. Izražavam zadovoljstvo što je pre svega ovoliki broj vas se odazvao, znači ovom skupu, što govori o tome, znači da postoji i vaše interesovanje da vidite šta je to novo što Institut za ratarstvo i povrtarstvo može da pružiš kada se tiče, znači, sorti strnih žita. E sada, po programu mi ćemo o svakoj od ovih sorti reći neke njihove osnovne karakteristike. Međutim, mislim da bi pre toga trebao u svakom slučaju Srđan da kaže nekoliko reči o samom ogledu, kako je on izveden, s obzirom da smo mi ovde bili početkom klasanja i ogled je u tom momentu izgledao mnogo lošije, jer dugo niste imali kiše, tako da je da su ove kiše malo i osvežile, da kažem, ovu pšenicu i doprineće svakako boljem nalivanju zrna, a svakako će se to odraziti u krajnjem slučaju i na prinos.